U Loznici je u petak 10. aprila održana sednica štaba za vanredne situacije. Komandantu štaba, gradonačelniku Vidoju Petroviću, izveštaje o aktivnostima podneli su direktori opšte bolnice i doma zdravlja, načelnik policijske stanice u Loznici i rukovodilac call centra. Gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović po završetku sednice štaba dao je izjavu za medije u kojoj je ocenio da je situacija u našem gradu za sada pod kontrolom, ali da se ne smemo opuštati. Svako mora da radi svoj posao, kako gradski štab za vanredne situacije, tako i zdravstvene ustanove i svi ostali, a uz odgovorno ponašanje Lozničana, do sada smo imali sreću da je zabeležen vrlo mali broj zaraženih COVID-19. Ono što je najvažnije u ovom momentu, to je da u narednih 10-15 dana zaista moramo da učinimo još dodatne napore kako bismo ispoštovali sve mere koje dobijamo ne samo od Vlade Republike Srbije, nego i pre svega od stručnih tela, dakle od najstručnijih ljudi koji čine državni tim u borbi protiv koronavirusa. To znači da je jako važno da se zadrži jedan status takozvanog socijalnog distanciranja, odnosno da ostanemo u svojim kućama, da vodimo računa o sebi. Ako vodimo računa o sebi, onda svakako time vodimo računa i o drugima, dakle, pre svega onim najbližim i najdražim, a generalno i o svima. Međutim, moram da kažem da je jedan broj ipak kršio mere Vlade Republike Srbije i da je to policija sankcionisala. Dakle, imamo 7 lica protiv kojih je podneta krivična prijava zbog kršenja mera samoizolacije. Imamo 35 lica protiv kojih su podnete prekršene prijave. Od toga 7 lica protiv kojih je podneta prekršena prijava, a lica su starija od 65 godina i oni su takođe prekršili meru zabrane izlaska, a protiv 28 lica su podnete prekršene prijave zbog kršenja mera uvođenja policijskog časa. To svakako govori da moramo u ovom vremenu koje jeste, da kažem, izazovno, koje ljude prosto poziva da izađu ili vuče ih, nagoni da izađu izvan prostorija, ali kad je u pitanju zdravlje, onda tu nema alternative. Dakle, moramo ostati do kraja odgovorni. Takođe, na području grada Loznice imamo trenutno 3691 lice koje je pod merama samoizolacije i ta lica će već od ponedeljka, dakle, biti oslobođena tih mera, jer im ističe sutra im ističe taj rok koji je bio 2 puta po 14 dana, tako da ćemo u narednom periodu imati mnogo više lica koji će moći da u onom vremenu kada je dozvoljeno izlaze. Otuda je ovaj apel utoliko značajniji, da zaista shvatimo da moramo da radimo zajedno, da moramo da budemo odgovorni i prema sebi i prema drugima. Od uvođenja vanrednog stanja gradska uprava je preduzela neophodne korake da se pomogne najugroženijim sugrađanima, podsjetio je Petrović. Ovo je izuzetno teško vreme, vreme koje niko od nas ne pamti i pored ovih mera koje moramo da sprovodimo, jako je važno da zaista pokažemo onu najbolju stranu svakoga od nas, a to je humanost na delu. Mi smo uspeli da, zahvaljujući jednoj podršci naših privrednika i naravno izdvajajući značajna sredstva u budžetu grada Loznice, obezbedimo pakete za 13.000 naših sugrađana. Mi smo već sada, zahvaljujući jednom ogromnom broju volontera koji su se javili, deo volontera su volonteri Crvenog krsta, ogroman broj se prijavio nakon poziva gradskog štaba za situacije i ta brojka je sada blizu 170 volontera, uspeli smo da u prethodnih nekoliko dana podelimo 1689 paketa. U pitanju su lica za koje su preporuku dali Crveni krst, Centar za socijalni rad i Savet za mesne zajednice. Dakle, to su svakako
oni naši sugrađani koji su slabijeg materijalnog stanja i kojima je ova pomoć preko potrebna. Od ponedeljka krećemo sa podelom paketa za 11.263 naša penzionera. Reč je o penzionerima čija primanja ne prelaze 25.000 dinara. Znači, mesečna penzija nije veća od 25.000 i treba će nam zaista dosta vremena da to podelimo, ali mi već od ponedeljka krećemo sa podelom ovih paketa, jer mislimo da zaista u ovako teškom vremenu moramo pomoći naše penzionere i to ćemo na najbolji mogući način uraditi, tako što ćemo kao i u prethodnom slučaju preko naših volontera doneti svakome, dakle, na prag po jedan paket pomoći, tako da, eto, to je jedna aktivnost koja će svakako obeležiti narednu nedelju i pokušat ćemo da u što kraćem roku dostavimo svima. Ali ovom prilikom želim da zamolim naše penzionere za strpljenje, jer rekoh, 11.263 je penzionera u pitanju i zaista treba nam puno vremena da se sve to dostavi na kućne adrese. Dakle, samo malo strpljenja, niko od njih neće ostati bez paketa. Značajan posao u cilju sprečavanja širenja virusa korona je i dezinfekcija javnih površina i ustanova. S obzirom da je 10. april dan kada je počela isplata penzija najstarijim sugrađanima, obavljen je posao dezinfekcije svih pošta, ne samo u gradskom i prigradskom, nego i u seoskom području. Dakle, to se radi kontinuirano, to se radi uredno, bolnica, dom zdravlja, trijažni centar, urgentno, hitna, apoteke, apotekarske ustanove, zatim platoji ispred banaka, pošta, bankomati, čak delovi javnih površina kud je od ulice Jovana Cvijića ili takozvane pešačke zone preko Svetog Save, bulevara, pa sve do industrijske zone, dakle tamo gde je najveća frekvencija ljudi, prolazak ide bi se, gde se na ovaj način postiže efekat smanjenja rizika za prenošenje ovog virusa. Gradonačelnik Loznice je na kraju poručio sugrađanima da nastave da budu odgovorni i poštuju mere vlade Srbije. Ja bih zaista još jednom u ime svih članova gradskog štaba za situaciju u svoje ime da se zahvalim našim sugrađanima na podršci koju nam pružaju, na jednom razumevanju koje ispoljavaju za ovu teškoću sa kojom se susrećemo, rekao bih, svi mi, ne samo u Loznici i Srbiji, nego u čitavom svetu. Informacije koje dobijamo od naših ljudi u call centru su jako dobre, oni su zadovoljni radom naših volontera, radom call centra i mi ćemo to nastaviti i u buduće da radimo, ali moja poruka za njih je da evo izdržimo još tih 10-15 dana, kako nam stručnjaci kažu da je to vrlo važno, da je to presudno za prestanak bar opasnosti u ovoj meri kao što je to slučaj sada kad je u pitanju virus COVID-19. Dakle, dragi moji Lozničani, dragi prijatelji, ostanite kod kuće.